Daniel Trenčovski ima 28 godina, dolazi nam iz mesta Bondi. Lašeš zlato, lašeš dušo, lašeš veštice. Ne lažem ništa, tako zove pesma, Bijelo dugme, prva pesma. Lažeš tvojim slatkim jezikom, kurve svetice. Dve drugarice navijaju za njega. Medeno sve mednije govno, ko što niko nikog lagao nije. Postoji milion načina da te ostavi, merci, Daniel, može da se kaže, tako? Merci beaucoup. Da si na drugom kraju sveta, da voziš neka kola lepa, da si pravi. Ovo je grupa Galija. O, da si pravi. Da ručaš negde dole u Kini, a zube čačkaš u Karolini. Na Bahamima da imaš vilu, od mnogo žena da dobiješ kilu, da si pravi. O, da si pravi. Da si pravi. O, da si pravi. Ma digni ruku, digni ovate, digni ruke od svega, nemaš kartu ni do Prištine. Ma digni ruku, digni ovate, digni ruke od svega, nemaš kartu ni do Prištine. Pokušavaju Viki i Ceca da ubede Đorđa da vrati. One mu kažu da možda nešto od njega može se napravi. Verujem mu zato što je rock'n'roll. A on je dao s oproštenjem ovo malo belo, mislim kako je što zovu, panik. I sad on brani stav da neće njega. A one ga ubeđuju, dve kume ga napale s leve i desne strane. Da, dva, da, Viki, Ceca, četiri, Marija, četiri glasa, fali jedan glas, pet, bravo, ipak pet. Hvala da se zahvališ, Snežani, na ovom petom glasu, s obzirom na to da momak nam dolazi iz daleke Francuske, jel tako, da ne bude da si... Tako je, iz Pariza. Iz Pariza. Daniel Trenčovski, 28 godina. Daniel, šta znači ovo Bondi ili de France Paris? Dobro, Paris u redu, ali Bondi ili de France, zašto? To je predgrađe Pariza, 8 km iz Pariza. A inače si odakle rodom? Makedonije. Koje mesto? Berovo. Koje? Ludinarci. Berovo. A, Berovo, Berovo. Dobro. Ludinarci. Dobro, ko ti je ovde u podršci, u backstage-u? U podršci.
Ci su moje dve drugarice. Ajde vidimo te dve drugarice, da. Ej. One su iz Beograda i navijaju za njega. Aha, iz Beograda. Jeste. Čudno. Pa kako se, ti si iz Makedonije, živiš u Francuskoj, a drugarice iz Beograda. Preko Instagrama su se upoznali. Nije tako. Nego. Kako je bilo, ajde čuj. Moja porodica živi u Parizu, pa se odatle i znamo već 3-4 godine, a upoznala sam Daniela sa mojom drugaricom Vladanom i tako. A ti zato dobro govoriš tako francuski? Pa nisam mogla da se setim baš reći tako da pravi ću se da nisam. Ja te pitan na francuskom kako se, Eva, digni ruku na francuskom. U ovom trenutku ne znam ništa. Blokirali. Dobro. Evo Đole će da pozdravi malo na francuskom, naravno. Pa oni, jesi vidio kako su ga ceca, kako su ga ceca i Viki ubeđivali da daju glas, ali on bio tvrda srca, nije hteo. Da, da, skloni panik. Voja je tu za francuski verziraniji, veruj mi na reč. Dobro, Voja dobro. Je tu ovdje imamo doktorirao. Interesantnu stvar. Znači, imamo... imamo sve pet da i jedan panik. Što? Ja ću da krenem od ovog panika, pošto je to Đole dao. A nekako je dosta pozvan da kaže u ovom repertuaru, pa izvoli, Đole, nećeš dugo, nadam se, bit ćeš na televiziji. Neću. Uštinuto, tanko, zgrčeno, ogroman problem sa frazom, ogroman problem sa disanjem. Nemaš glas za prvu pesmu nikako, u drugoj pesmi su se pokazale sve falinke dugih tonova koje treba da postoje u pop i rock muzici. Što se mene tiče, ti ovaj repertoar ne možeš da pevaš. A reći ću sad i kolegama, naravno iz najbolje namere, mi ona Laura koja je isto iz Pariza, koja je pevala prošle godine Narodnjake. Pevala je sa mnom. Da, ona je, recimo, za tebe, nemoj da se ljutiš, ozbiljan doktor u pevanju, međutim, njoj su mnoge stvari zamerali, koje su mnogo manji problem nego što su tebi. Dobro, ja jednostavno... Samo mi kaži, biću Daniel... na televiziji, dobro, izvini. Da, bit ćeš. Da, dobro. Kaži mi, Daniel, se ti baviš ovim poslom? Čim pevaš? Da, naravno. Da. Ti i Laura pevate zajedno negde. Pevali smo zajedno, međutim sad je ona ovde u Beogradu. Pa i Laura je nova pevačica grupe Hurricane. Tako je. Jel da? Ozbiljno? Da, žena koja ovde nije uspela da... Ovaj... Kaži hurikane da te ceo Huricane, svet razume. Huricane, izvijem, da. Dobro, dobro, ali ovo što ti je Đole rekao, to je njegovo mišljenje, ali ti imaš pet glasova, ti si prošao. Tako da si prošao, da. Priča šta hoće. Ali među ti... tih pet glasova da. Vidimo jedno tamo, da, koje se ne pali tako često od Dragana. Da. Dobro, nema veze, da čujem šta će Daniel, koga ćeš da izabereš? Bosanca, naravno. Ja bih izbrao Bosanca. Tako je. Pa bravo. Čekaj. Pre nego što bilo šta kažeš, interesuje me zašto si, zašto biraš Bosanca? Imam veliki problem sa dikcijom. Ja sam Makedonac. Dobro. I mi smatram da on bi mi najviše pomogao. Što se tiče dikcije, što se tiče pevanja. Čisti bosanski, da. Dobro, dobro. Boski, izvoli. Pa dobre razloge naveo. Pa naravno, naravno. A deprofesionalni je da. A drugo, on čovjek on zna da Bosanac zna. Uvek kad izađe Makedonije kaže pozdravljam moju Makedoniju, Makedonci ovako su moji veliki prema. Ovako se peva u Makedoniji. Ja pozdravljam moju Francusku, bre. Šta kako Petu republiku. Šta ti je jedini grad na koga gdje bi živio iza Beograda, to je Pariz. Je Lille. Pariz, izvini, to je... Momče, pjevaš ti još neke druge pjesme ili nešto, sve. Neki repertoar? Jel može na riječ ili da te sad testiramo odmah? Kako želite. Znaš šta, imam puno kandidata i... Ma uzet ću te to. A bravo! Bravo! Ali veruj mi, ja znam, evo, verujte mi. Samo da završi. Boski, izvini samo da kažem ovo. Ja znam da gledaoci jedva čekaju drugi krug da se pojaviš i da vidimo šta je to Boske uradio, ali veruj mi, Boske, to će biti gledanost. Ne, to će biti gledanost. To će da bude, mi smo se dogovorili, dikcija i to ćemo ispraviti. Pa jedno po jedno, I disanje, to ćemo ti naći neku dobru curu Beograđanku da se izdišeš kako treba i... Sve će biti riječ. Eto, toliko. Imaš još nešto da dodaš? Imam. Malo sila. Čekaj, tiho. Imam. Hoćeš ti dolaziti u Beograd ili ja da dolazim u Pariz? Dogovorit ćemo se. E, dobro. Ma bravo za pitanje. Ja bi ga izapitam. Samo mi kaži kako se tačno kaže. Trenkovski ili Trenčovski? Trenčovski. Trenčovski. Trenčovski.
Srećan put za Pariz. Ćao. Srećan, ne ostaješ u Beogradu zbog ovih trgarica. Aj zdravo. Srećan put gde god da ide. Možda i do Konjica svrati, a i to ćemo videti u narednim krugovima. Za sada tako je kako je, a divno zaista. Mislim da bolje od ovoga nije moglo biti. Thank you.